jedan period života sam apsolutno proveo u kafani. Pogled na život, na stvari, neka vrsta zrelosti da odvojiš bitno od nebitnog u životu, da se baviš fizičkom aktivnošću, da ideš napolje, da treniraš, to su neke stvari koje, čini mi se, mogu čovjeka da drže na nekom pravom putu. Dragi prijatelji i dobri ljudi, počinje još jedna YSL Series epizoda, a u njoj neko ko je, bit ću slobodna da kažem, trenutno najaktuelniji glumac u Srbiji. Neko o čijoj se glumi govori kao velikoj, posljednjih nekoliko vezanih, a različitih uloga su to i dozvolile da primetimo, o glumi, pozorištu, posljednjim ulogama, o tome kako diše i misli danas sa Radovanom Rašom Vujom. Dobro mi došao. Bolje te našao, hvala na pozivu i baš mi je drago da sam ovdje kod vas u studiju i kod tebe u emisiji. Kako se osjećaš? Okej, lepo se osjećam, da. Da li ti prija ova promjena vremena na zimsku? Ne baš. Pa kome može da prija ovo vrijeme, kiša i oblaci? Ja više volim sunce i malo toplije, ali dobro, šta je tu? Nikola Bobić. Vrlo zvučno onako, i dao si mu pečat, dao si tom liku ozbiljan pečat i naravno, dakle, Deca zla. Serija koja tu tek nekih mjesečak dana je aktivna, prva srpska serija koja se emituje na HBO Max i čestitke za ulogu. Hvala. To dođe glavna uloga? Pa jeste, da. Jeste, da. Nikola je glavna uloga. I šta da ti kažem, mislim, jako je lepo što je serija završila tu, posle nekih dve godine čekanja. Reakcije su stvarno jako dobro, neočekivane s moje strane, moram da priznam, jer nekako je prošlo vreme i iskreno malo sam se pomirio da ta serija možda nikad neće ni izaći, jer su tako neke bile čudne okolnosti, ali evo sad je tu i dosta ljudi je pogledalo i nikad ni za jedan projekat nisam dobio ovoliko komentara kao za ovu seriju, tako da baš lepo. Prisutan si 20 godina na glumištu. I u serijama. Na glumištu, to je zvučalo malo kao na smetlištu. Ili na sajmištu, ne de Bože. Da. Ali tu je mnogo projekata iza tebe. I pozorište, i sinhronizacija, i sad ekranizacija ozbiljnih dela. Pričat ćemo o svemu. Ne znam za šta se uhvatim, ali ajde ako se slažeš da se uhvatimo za poslednje neke dvije uloge koje su na mene ostavile utisak. Deca zla svakako. Nećemo da mnogo spoilujemo, ali ćemo da kažemo da radnja počinje zapravo misterioznim i tim ritualnim ubistvom političara Radovana Kovača i onda kreće fešta. Uvode se polako likovi, a svaki lik karakteran. Tvoj dosta interesantan. Koliko ti je trebalo da uđeš u tu ulogu Nikole Bobića? Vo vreme koje smo imali zapravo, ja mislim da smo mi negde u aprilu, april, maj, tako u aprilu, maju, ne, ili smo u aprilu krenuli da se snimamo. Više ne mogu ne se setim, ali znam da smo imali recimo pripreme nekih mesečak do dva, kada su me pozvali i kada smo se sve dogovorili i krenuli da radimo malo na scenariju i to. Imao sam tako, da kažem, uslovno rečeno, možda oko dva meseca, nisam sad baš najsigurniji, mogao bih da proverim, ali mislim da više od toga nije bilo. Ali dva meseca je bilo jako intenzivno, rad na scenariju na prvom mestu, da se sve stvari nekako učine što boljim, zanimljivim, uverljivim i tako dalje. A ja sam paralelno s tim se spremao malo i za tu svoju ulogu advokata Nikole Bobića, koji ima neke probleme, uslovno rečeno, psihički, ima neke traume iz prošlosti koje ga muče, ima neke poteškoće u sadašnjem životu i ljubavna veza mu je jedna propala, pije lekove za smirenje, konzumira alkohol, duva i tako dalje. I meni je to sve kao glumcu bilo jako, jako zanimljivo. U pripremi sam razgovarao sa jednim svojim drugarom, koga pozdravljam ovim putem, Bato, ne znam ako gledaš, veliki pozdrav za tebe, koji jeste advokat i on mi je pomogao dosta da prođemo kroz sve te procedure, da nekako shvatim tu psihologiju advokata, krivičara, kakvi su to ljudi, kakvi su to likovi, a onda opet da ga uklopimo u te okolnosti koje mi imamo u scenariju. Pored toga, razgovarao sam još sa nekim ljudima koji su imali neka traumatična iskustva u svom životu, koji su prolazili kroz napade, panike, periode anksioznosti, koji su pili lekove za smirenje i tako dalje. I onda sam sve to nekako probao da sklopim sam sebi u glavi i da vidim kako bih mogao kroz scenariju, u kom trenutku, u kojoj epizodi, naravno u dogovoru s rediteljima, da to na najbolji način
pokažemo, da publici bude jasno, da napravimo bukvalno plan kako da taj lik podignemo na noge. I ono što je meni lično bilo najdraže, a to jeste na samom snimanju, pošto Nikola ima dosta tih scena gde prolazi kroz raznorazna neka stanja, da li je kriza, da li je opušten, da li je nervozan, da li je anksiozan, da li je uzbuđen ili je otupeo, onda je meni bilo zanimljivo da probam to što američki glumci stalno rade, a mi ovde nekako za to imamo malo manje vremena, jeste da tog dana na setu, na snimanju, kada je ta scena, budem u pravom raspoloženju i pravoj temperaturi, kao da sam u pozorišnoj predstavi, mislim, kao kada se fokusiraš za pozorište, pa ideš i onda si u kontinuitetu tu. Na snimanju je malo teže, jer se snima, pa stop, pa se namesti, pa ponovo nekako je ispresecano. E, meni je ovde bio izazov da ja nekako držim to stanje i pravu koncentraciju i temperaturu ceo taj dan, kroz sve i pauze i snimanja i ručak i sve živo i šminkanje, da budem tu gde treba i da onda kada se ključi kamera, to već bude u temperaturi tačnoj. Baš si otvorio sve te teme koje želim o kojim želim da razgovaramo. Dakle, likovi su dosta tragičari svakodnevnice tu. Mm-hmm. Dakle, svako ima neki problem. Mm-hmm. Čini mi se da smo danas u takvoj situaciji svi mi. Imao si priliku da se susretneš sa likom kog si usvojio i čovek je, kažeš, ima dijapazon psihičkih zapravo problema ili makar one koje su načeti. E sad, ta anksioznost. Odmah ću te pitati, nas slušaju i klinci i dosta je toga prisutno, čak i u 20. godinama ti tada jesi u ulozi neko koji je u 30. godinama, ali danas to što gledamo kod Nikole Bobića se javlja i kod klinaca u 20. godinama. E šta bi ti sad ovako rekao kao neko ko je makar kroz glumu prošao kroz te anksiozne napade? Šta bi im posavetovao? Ne znam, teško pitanje. Mislim, to nije ni malo prijatna situacija i prijatno osjećanje. Teško je danas, da, pretpostavljam da postoji mnogo izazova, pogotovo za mladog čoveka, da nekako prođe kroz svoj život. Ne znam, meni se čini da bar ova moja generacija i to, ne znam sad kako za mlađe važi, ali mi smo odrasli i formirali se u nekom periodu kad nije bilo ovih društvenih mreža i ovolikog pritiska na pojedinca da bude prelep, da bude prebogat, da mu život bude prezanimljiv, da bude preuspešan i sve to. Mislim da je to apsolutno nerealno i apsolutno nemoguće da život čine neke druge stvari, a ne društvene mreže i mišljenje ljudi koji nas zapravo ni ne poznaju. Nego da si živ i zdrav, da radiš nešto što voliš, da imaš porodicu, imaš prijatelje koji su živi i zdravi i da je to poenta svega, da uživaš, da se zezaš, da se družiš, da lepo jedeš, piješ, da imaš snage, da se baviš fizičkom aktivnošću, da ideš napolje, da treniraš, to su neke stvari koje, čini mi se, mogu čovjeka da drže na nekom pravom putu. A ja znam koliko je meni teško da se od društvenih mreža odvojim i da se skinem s Instagrama, koji je potpuno jedno gubljenje vremena što se mene tiče. Mi je jako teško, a kamoli nekom ko je mlađi, koji je odrastao uz te tehnologije, tako da... Koji ne zna za drugačije. Da, ne znam šta bih im rekao, nemam nikakav pametan savjet. To je toliko veliki problem da ne mogu ni mnogo pametni ljudi od mene da ga reši. A jesi li se ti kad susreo sa anksioznošću? Sa anksioznošću? Pa, znaš kako, ja sam dugo... do nekih 30. godina imao izražen strah od smrti. I kad sam razmišljao tu temu, sam imao neke senzacije tog tipa telesne, da se bukvalno toliko neprijatno osjećam, da mi se desi da, znaš, ono, preznoji se čovek i tako dalje. I onda sam valjda s godinama malo sazreo i čitao sam neke knjige, radio sam na sebi što se toga tiče, i onda sam zaista to prevazišao, nemam te senzacije više. Ali sam se podsjetio toga kada sam radio ovu seriju, kako je to osjećanje kada prosto ne vidiš izlaz, kada je sve nekako beznadežno i opterećujuće i mračno i na koju god stranu da se okreneš, sve te nekako pritiska. Hoću da kažem, nije mi bilo nepoznato da to osjećanje nekako proizvedem u sebi i prizovem ga ponovo, a pogotovo danas u sve ovo šta živimo, kako živimo, svih, gde god čovjek, ako hoće da pogleda, može da nađe milion jedan razlog da se osjeća loše i anksiozno.
Vraćamo se na samu tematiku serije. Naravno, pojavila su se i neka kritička mišljenja koja nisu najpozitivnija i sad se tu govori o nekim antisrpskim propagandama i da je u stvari HBO uzeo seriju baš zato što su opet Srbi zlikovci. Da li je o tome ovde reč ili ovo samo jedan, da li je ovo samo jedna kvalitetna krimi serija? Ja mislim da je ovo drugo. Moje mišljenje je da su danas ljudi toliko zatrovani politikom, koja im se 24 sata dnevno nekako uteruje u mozak sa svih mogućih mainstream medija, kanala sa nacionalnom frekvencijom, novina, platformi, svih mogućih sredstava oglašavanja, da su ljudi malo pomerili u tom smislu jer sve gledaju kroz politiku. Politika apsolutno nije uopšte toliko važna. I da ti ljudi koji su na tim funkcijama ne vrše taj teror nad našim mozgovima, ljude bi zapravo bolelo uvo da se u toj seriji pominje ovo ili ono. Za mene je to jedan background priče, težak treći, četvrti plan. Poenta su ljudi, likovi, odnosi, razrešenje nekog slučaja, a to je, mislim, toliko nebitno, postoji u drugim serijama i eksplicitnih stvari vezano za politiku i Srbe i tako dalje. Tako da mislim da ko želi da nađe nešto loše, on može da ga nađe u svemu, pa i u ovoj seriji. Da li si imao prilike da tokom priprema, malo pre si ih spomenuo, razgovaraš i sa sudijom Majićem? Nisam. Majić je dolazio na snimanje par puta i tu smo se sreli, ali mislim zato što smo pisci na prvom mestu i reditelji su u scenariju malo taj lik Bobića promenili u odnosu na knjigu. Mm-hmm. On je u knjizi nešto stariji, u drugom je životnom dobu, u drugim životnim okolnostima, nema ove probleme i poteškoće o kojima smo mi govorili i ovde je malo podmlađen u odnosu na knjigu. Tako da u tom smislu Majić ni nije mogao da nam preterano pomogne, jer su se stvari izmenile. Nekako je, oni su napravili taj zaokret i meni se to dopalo, jer uvek dobro kada glavni junak ima poteškoće. Meni je to uvek zanimljivo za igru, kada ima probleme koje mora da prevazilazi, neke prepreke koje mora da savlada na tom svom putu. I naš Bobić jeste, jeste čini mi se takav. Kada si se susreo sa scenarijom, da li u tom trenutku imaš pročitanu knjigu iza sebe ili je to tebe novina? Nisam, prvo sam pročitao scenariju, onda sam, znao sam za Majića ranije i za njegove knjige, ali nekako nije još uvijek došao na red. I onda sam kupio roman, video sam da u tom trenutku je to 33. izdanje, da je knjiga već tad bila jako popularna, sad mislim da ima preko 60 i da ima ozbiljnu svoju, kako se kaže, bazu fanova, fanbase, da. I onda sam prošao ponovo kroz roman da vidim da li postoje neke stvari koje nam koriste u romanu, koje nisu ušle u scenariju, i našli smo tako još neke sitnice da se priče još malo učvrste, da budu doslednije i nekako logičnije i bolje. I onda smo zapravo napravili da uzmemo najbolje od oba sveta, što se kaže, i od romana i od scenarija. Ja moram da priznam da nisam neko ko gleda serije, to sam ti rekla prema što smo krenuli u etar, ali evo nekim čudom, prvi put u životu sam prvo pogledala seriju bez da sam pročitala knjigu i čini mi se da je dobro što sam to uradila i na taj način sam mogla da uživam u seriji. Sigurno, s obzirom da nam knjiga vrlo često nametne velika očekivanja. Tako da možda je preporuka da prvo ljudi pogledaju seriju. Da, nije loše. Što se mene tiče, tako je funkcionisalo bolje scenario, pa onda knjiga. Da, pravo si. Dobro, e sad, pored tvog lika, da li imaš još nekog omiljenog lika u seriji? U seriji? Razni likovi su mi dragi tu. Prvo, opet moje direktne partnerke i Milica i Jovana. Mislim da su super odradile svoje posao i jedna i druga. Miša Dragičević, Peđa, Milica Mihajlović mi se jako dopala kako odigrao svoj lik. Svi su mi super, naravno Koja, Ljuba, Cvija, pa čak i neki onako epizodni, odnosno sporedni likovi se pojavljuju samo onako u nekim scenama kada smo u Bosni i tako dalje. Stvarno sam zadovoljan, ne mogu da kažem. Mislim, naravno, čovjek ako želi možda nađe uvek stvari koje mogu da budu bolje i koje mogu da se poprave, ali sve ukupno sam stvarno jako zadovoljan kako je na kraju ispalo. A koga Nikola Bobić voli onda u seriji? Pa mislim da možemo da otkrivamo sad ove ljudima koji nisu gledali, da ne spoilujemo nešto. Jel se jasno vidi ta emocija koga voli? Pa ja mislim da Nikola
dosta zatvoren tip. I da možda kraj serije zapravo jeste početak nekog novog perioda u njegovom životu, kada će on moći lakše da iskomunicira svoje emocije, pa i ljubav prema nekim ljudima koji su mu bliski. Da je to jeste jedan od njegovih problema zbog kojih su mu neke stvari u životu išle loše, kao što je njegova ta bivša devojka kaže, ti nikad nisi, ti se zatvoriš, niko ne može da dopre do tebe, ne zna se kako ti je, kako se osjećaš, ne komuniciraš, jako je teško živjeti sa takvom osobom koja prosto kao crna rupa uvlači u sebe i ništa ne može da izađe napolje. A sve to što mu se desi kroz seriju, mislim da doprinese tome da se on na kraju malo promeni i poraste u nekom smislu, sazri i da će od kraja serije pa nadalje biti jedan malo drugačiji Nikola Bobić. A da li Nikola Bobić voli sebe? To je teško pitanje. Da li Nikola Bobić voli sebe? U periodu u kojem ga mi zatičemo, teško je reći, jer čovjek koji voli sebe ne zlostavlja sebe na taj način. Koji zaista voli sebe i poštuje sebe, ja mislim da on nije dobar prema sebi. S obzirom da pravnici prvo preuzmu ulogu ljubavi prema sebi kada se odluče za tu ulogu u životu, s obzirom da bi bio pravnik, moraš da se odlučiš za tu ulogu, i oni po defaultu vole sebe. I onda je to interesantno kako jedan pravnik koji želi da dostigne uspeh u obavljanju kvalitetno slučaja, ali onda opet s druge strane je destruktivan prema sebi, kao i ti u seriji. Da, možda on voli sebe profesionalno. Profesionalno jeste uspešan advokat, iako je relativno mlad. I taj deo sebe on sigurno voli, ceni i poštuje. To je njegov najveći adut. On jeste dobar advokat i uspešan i tu vlada. A sve ovo privatno, to je potpuno druga priča. Malo su se stvari izokrenule. Uzmemo jedan segment života i držimo ga kao vodilju kad nešto radimo kako treba, a zaboravimo ono bitnije. Pričat ćemo o tome i u filmskom ostvarenju heroji Halijarda. O junacima. Gde su danas junaci? Šta se dešava sa junacima? Kako mi to živimo danas? Da li možemo sa tim jednim profesionalnim segmentom da zamaskiramo najčešće one najbitnije stvari koje nam ne idu? Porodica, ljubav, privatni život, droga, medikamenti, alkohol. Da, pa teško, mislim da teško. Posao je samo jedan aspekt života. Mislim da Martin Short ili tako, mislim da je on čuveni komičar i glumac, on ima, ja mislim, 7 aspekata ili tako nešto, 5 ili 7 aspekata života. Jedan je posao, ne znam, zdravlje, da li se zabavlja, da li novčano situiran, porodica i tako. I onda kaže, uvek treba da vidiš, ako jedan štuca, da li si dobar u ovim ostalim. Tako da postoje razne stvari koje su u životu bitne, a mi danas živimo u vremenu kada je lova iznad svega, i pogotovo ovde u našem društvu, ako si zaradio novac, ti vrediš. Si neko i nešto i vrediš kao ljudsko biće, što je potpuni nonsens, jer ima toliko ljudi sa novcem koji su užasne osobe, apsolutno ne zaslužuju nikakvo poštovanje ni vrednovanje, a opet imaš ljudi koji su kvalitetni, dobri, iskreni, požrtvovani, divni ljudi, ali u ovom divljem društvu našem se zapravo nisu snašli i nisu se obogatili, onda na njih gledaju kao na nekog ko je manje vredan, a to je potpuno budalaština. Tako da karijera nije sve u životu, postoji mnogo drugih stvari. Jel bi još nešto izdvojio iz serije, na što treba da obratimo pažnju, možda neka emocija koju nismo uhvatili, neka situacija koja nije očigledna? Ne mogu da kažem, mislim da ono, po utiscima koje sam ja dobio, ljudi stvarno su zapazili pa i one najsitnije detalje koje smo mi kao ljudi koji su pravili seriju pokušali nekako da da proturimo gde smo mogli. Tako da nemamo nikakvih tu još dodatnih sugestija. E sad idemo na heroje Halijarda, vrlo upečatljiv lik, toplički vojvoda, neko blizak Draži Mihajloviću u filmu, da bome, Zvonimir Vučković, si ti. Tako je, da, Zvonko vojvoda Takovski. Ubedio si me. Drago. Baš si me ubedio, odavno me niko nije tako ubedio, nisam gledala dakle Rašu, gledala sam upravo Vučkovića, sa svim onim svojim momentima, i ono što je najupečatljivije je kada on mora da preuzme odgovornost odluke, što jeste odlika heroja. Tako je, da. I čini mi se da to je najupečatljiviji utisak filma. Danas
ne znam da li se slažeš, ali u svakodnevnici nemamo heroje. Ili imamo? Ja mislim da ih imamo u ovom društvu. Samo, šta znači biti heroj? Heroj je neko ko stavlja opšti interes iznad svojih interesa. Okay. Heroj je neko ko je hrabar, ko radi neke stvari koje su na liniji nekih ljudskih vrlina, kao što su, ne znam, čestitost, istina, pravda, ljubav, empatija. Dakle, neko ko radi stvari na toj liniji, kada ima mnogo toga da izgubi. Ja mislim da su danas to ljudi, evo, na primjer, za mene su danas to sve ove žene, istraživačke novinarke, koji istražuju najopasnije ljude ove države, otkrivaju korupciju, pljačku, mito i tako dalje, potpuno nezaštićene i radeći apsolutno svoj posao novinara, istraživačkog novinara, bez ikakve zaštite. To je herojski, po mom mišljenju. I ima takvih slučajeva dosta. Svako ko stane u zaštitu slabijem, ko kaže istinu ako ima nešto da izgubi, ko je spreman da se odrekne novca da bi pokazao ljudskost. Mislim da takvih ljudi ima, samo što danas prosto heroji su negde u zapećku pažnje, jer je mnogo zanimljivije kad neko pravi budalo od sebe. Ali kako, Rašo, kada gledamo na društvenim mrežama da ljudi češće snimaju neku nezgodnu situaciju nego da pripomognu, opet si spomenuo profesionalni deo, dakle da smo tu dobri u pokazivanju odgovornosti, ali ovo što sam sada rekla, pričamo o nekim odgovornostima koje će uticati na privatne živote ljudi oko nas, upravo zato što je novac vodilja. Čini se ipak malo da je bitnije da sebi prvo ugodimo u privatnom životu. Da, moguće da je tako. Mislim, verovatno je tako vreme da ljudi imaju taj život koji izgleda sve brže i brže prolazi, i poenta je da ja budem srećan i zadovoljan, a ne drugi. Ali ja mislim da je mnogo veća sreća i zadovoljstvo u pružanju i u davanju. Barem ja nekako s godinama kako sazrevam, pa se nekako malo čovjek menja, i onda uviđam to da je poenta da ti preuzmeš odgovornost za svoj život i za svoju porodicu i roditelje i brata, devojku, dečka i tako dalje, da probaš druge ljude da činiš srećnim i da im pružaš, da ćeš biti jako srećan, zadovoljan i ti, a da si na neki čudan način, kosmički, karmički, božji, kako god želeli, to se vrati na neki način kad se najmanje nadaš. Samo treba istrajati. Dakle, žrtva također, odlika heroja. Ulazimo sada u jedan period koji u našem narodu u pravoslavnom se zove post, božićni. A kakav si ti sa žrtvom privatno? Na ti pitanje, ili na vi? Teško pitanje. Trudim se. Naravno da nisam apsolutno savršen niti bilo kakav majstor u tom smislu, ali se trudim da žrtvujem makar neke sitne stvari, makar neka impulsivna zadovoljstva, makar ću da se odreknem nečega što ću da pojedem ili želim da pojedem da bi opet zadržao neku, ne znam, formu, da mogu da igram predstave, da budem dobar u svom poslu. Gledam da te stvari su mi važne, ako je potrebno da žrtvujem vreme i energiju, da se spremim za ulogu, da odvojim u tom smislu, neću ići u izlazak, neću, ne znam ja šta raditi, blejati ili lenčariti ili biti na telefonu, nego ću probam nešto da pročitam. Tako da u tom smislu neke male žrtve pravim. Vidjet ćemo, ako život pred mene stavi izazov da moram neku veću žrtvu da podnesem, tek tad ću vidjeti gde sam. Mislim, na muci se poznaju junaci, što kaže naš narod. Ali svestan sam da je to ok princip funkcionisanja u životu i da tako negde treba čovjek da se trudi i da ulaže vreme i trud i energiju. To je opet žrtva na neki način. Ti žrtvuješ svoje vreme, žrtvuješ neko lenčaranje, žrtvuješ zadovoljstvo, žrtvuješ druženje, žrtvuješ neku žurku da bi sutra bio spreman da radiš. I tako neke stvari. Mislim da da to jesu neke male svakodnevne žrtve koje opet doprinose. A sa muzikom kakav si? Na ti ili na vi? Pa na, obožavam muziku. Mislim, a šta obožavaš od muzike? Od muzike slušam sve, mislim, uslovno rečeno ne baš sve, ali volim od klasične muzike i neki klasični kompozicija, opera i tako dalje, pa do, ne znam, ovih elektronske muzike, žurke, na koje idem, Exit i sve to što se tamo sluša, između toga i ovoga sve što tu
ulazi i rock and roll i neki pop i rap gotivim isto. Nisam to davno videla na žurkama. Tvoje kolege jesam, ali da, tebe nisam. Pa ja šta radim. Se dešava? Tako da, ti se žrtvuješ. Tako je. U nekom periodu jeste, da. Nisam bio na nekoliko, recimo, Exita ili tako dalje, jer sam radio preko leta i ne mogu da spojim jedno i drugo. A ovo mi je u tom trenutku, mislim, nekako bilo važnije da opet napraviš neku ulogu, da uradiš nešto, da na kraju kraja imaš neku energiju koju želiš kroz posao da, da kanališeš i mislim da su to te godine, tako da eto, to su ovaj, žrtve s moje strane. Rašo, ti si neko ko izuzetno lepo govori. Da li smatraš da je to najdragocenija veština koju imaš? Prvo, hvala ti na komplimentu, nisam ovaj, baš znao da lepo govorim, ali šta znam, ne znam da li je najdragocenija, ali mi je drago da da je takav utisak i da ovaj, mislim, i to je nešto na čemu sam radio. Dobio si nagradu Jugoslavenskog dramskog pozorišta. Jesam, da. Za dobar scenski govor. O čemu se radi o toj nagradi? Da li o određenom delu tvoj govor je uziman u obzir ili se to observira onako kroz tvoju ličnost? Ne, ne, to je verovatno bilo za određenu sezonu i za određene uloge koje sam imao u toj sezoni. Ta nagrada se dodeljuje svake godine Jugoslovensko-dramsko na dan pozorišta. Dodeljuje neke glumačke nagrade i nagrade za lepotu govora. Tako da sam te godine, ovaj, jednu ili dve, ja mislim, godine sam ja dobio. A šta je najlepše i najdragocenije za tebe što si naučio, što te glume naučila? Najdragocenije bi bilo to što sam nekako naučio da gledam stvari iz raznih uglova. Odnosno, naš posao nam daje priliku da čovjek kroz razne oči može da gleda život i svet. I čini mi se da tako širi svoju toleranciju i razumevanje za druge ljude. Negde gde bih ranije bio brz da osudim i da donesem svoj zaključak da je to tako kako jeste i da je ta osoba takva kakva jeste, da li je slaba ili je ovakva ili onakva, da iskritikujem možda. Sad više nemam to, nego sa razumevanjem pokušavam da priđem svakoj situaciji i da nekako shvatim svakoga kako je postupio, da probam da nađem neko opravdanje, jer valjda je naš posao takav da mi moramo da budemo advokati za svoj lik, da nekako probaš da ga opravdaš i da ga razumeš, čak i ako se ti s njim slažeš ili ne slažeš privatno, ali da probaš da razumeš okolnosti u kojima je bio, kakav je život imao, zašto je radio to što je radio. I mislim da je to nekako ono što je najlepše u glumi i meni lično stvarno prija da, ovaj, da nekako napustiš sebe i svoje probleme i svoje misli, stavove i osjećanja i da uđeš u neke druge. I kako vreme prolazi, sve mi je prijatnije i prijatnije da ja lično ovaj, budem nekako otvoreni za nove stvari i da se ne držim grčevito neke stvari za koje sam mislio su deo mog identiteta i da ja moram da razmišljam ovako i da moram da uradim u toj situaciji ovo ili ovako. Onda shvatiš da postoje raznorazni načini kako čovjek može da misli i osjeća i ponaša. Tako da to je možda nešto. Bobiću, ti li si? Da, koja ti najdraža uloga u ovom svečanom trenutku? Pa draga mi uloga Ivana Katića u Vremenu zla. Šta znam, naravno i Bobić mi je isto jako draga uloga. Teško mi je sad malo sam sebi nekako zvučim bez veze. Ali evo, volim u pozorištu da igram Pazi šta želiš. To mi je veliko uživanje. I, na primjer, u Agoniji. To je isto jedna uloga koju baš volim. Ok, znači preporuka za Teatar na brdu. Da, apsolutno, ko želi da se lepo provede i da ima fenomenalna pozorišna iskustva, može slobodno dođi u Teatar na brdu. Ja tamo igram tri predstave do sad, znači Pazi šta želiš, Celo telo, Tu me boli, Boing Boing. I sad od 16. decembra ćemo igrati predstavu U agoniji. To je ta uloga koju pričam, prvenstveno zbog toga što je taj tekst toliko dobar, zanimljiv, slojevit, duhovit, jedna drama sa elementima trilera, komedije, jedan ljubavni zaplet, onako raznorazne teme otvara tekst. Kad je tekst stvarno toliko dobar i slojevit, to je uživanje za svakog glumca. Malo pre si spomenuo lik iz dela Ćosića. Aktivan si u svim delima koje su adaptirane i koje će tek biti. Što ste naučila dela Dobrice Ćosića? Razne stvari. To su toliko dobre romani i knjige koje govore o našem mentalitetu srpskom i o nekim problemima koje stalno ponavljamo iz generacije u generaciju, iz generacije u generaciju. I
to mi je glavni utisak vezano za, za Ćosića. A zašto ponavljam? To je teško pitanje, to je stvarno teško pitanje. Ja ne znam, ne mogu da shvatim. Ja samo vidim da ih ponavljam. A zašto ih ponavljamo? To je vjerojatno pitanje za neke pametnije ljude koji, koji sagledavaju stvari šire nego ja, ali i dalje je isto. I dalje je isto, i dalje politika deli oca i sina. I dalje ideologija kvari porodične odnose. I dalje svaka generacija je ljuta na prethodnu. I želi da izbriše to sve to što je prethodno radila, da krene iz početka. Šta je to sa nama? Zašto smo mi toliko povodljivi u nekom smislu i laki za manipulaciju? Zašto se toliko brzo uhvatimo za neke ideje, ideologije, da nešto dokazujemo sebi? Valjda ne nešto strašno, imamo potrebu da, da imamo svoje mišljenje i neki čvrst stav i da budemo jaki i odlučni, misleći da je u tome snaga, a meni se čini da je to zapravo slabost. A Ćosić ti je dao priliku, to je tumačenje uloga njegovih likova, su ti dale priliku da se dotakneš tog mentaliteta, i šta bi onda ti izdvojio osim te povodljivosti i posrtanjem za ideologijom? Šta je to još odlika našeg srpskog mentaliteta? Je li inat možda? Da, sigurno ima i toga. Sigurno ima i toga, zato što meni se čini mi smo toliko dugo bili pod Turcima. Mi smo 5 vekova bili pod Turcima. I toliko dugo smo bili neslobodni. Kroz jedan jako škakljiv period našeg kolektivnog nacionalnog razvoja. Da smo mi posle, kada smo zadržali neku osobinu, da želimo u inat da uradimo ono što mi hoćemo, makar to bilo na našu štetu. Samo da bismo dokazali sebi da možemo radimo šta hoćemo. I da niko ne može da nam govori ništa. I baš zato, baš me boli ovo. Boli me ovo, ima da uradim ovo, makar je to katastrofa i za mene i za sve živo, ali neće mi niko govori šta će ja da radim. I mogu da uradim i najgluplju moguću stvar ako ja to hoću. A to je mislim, loše. Nije nekako... Uh-huh. A hajde malo da se pohvalimo. Šta je najbolje iz našeg mentaliteta? S druge strane, mnogo stvari koje su fenomenalne kod nas Srba. Mi smo talentovan narod, pametan narod, sposoban narod. Pogledajte samo, Novak Đoković najbolji teniser sveta, Nikola Jokić najbolji košarkaš NBA ligi. Imamo prvakinje u šahu. Da ne kažemo ostali sportovi, odbojka, vaterpolo, matematičari, mladi, naučnici, tako da je na svakom polju, u medicini, u IT-u, mi imamo ljude koji su u vrhu tih stvari, ali to su pojedinci. Naše društvo je dalje povodljivo i dalje izmanipulisano od strane ljudi koji su na vlasti, ne ovih sad, nego svaki koji su bili na vlasti su to koristili protiv svog naroda, a za svoju korist. Mi dalje dozvoljavamo tom nekom sloju ljudi da se popne na neke pozicije, da nas kontroliša. S druge strane, ogroman potencijal imamo. I samo kad bismo prevazišli neke dečije bolesti i fokusirali taj svoj potencijal, ovoj zemlji bi moglo se živi fantastično. Ovo je bogata zemlja, lepa zemlja. Svi ljudi bi mogli da budu deo toga i da žive ispunjeno i rasterećeno. Ja ponekad razmišljam kakav bi tek onda ovaj narod bio. Veseo, duhovit, uvek spreman na šalu, na zezanje, da pomogne, topao, srdačan, gostoprimljiv. To bi bila zaista, zaista bajka. Dakle, sad pričamo, još uvek smo u temi upravo Dobrice Ćosića i onoga što očekujemo naredne godine. Mm-hmm. I naravno tu si susretao sa velikim Luševićem. Da. Imao si prilike i u Herojima Halijarda takođe. A šta te naučio veliki Laušević? Da, Žar je bio zaista divan. I evo sad, kada se sve odesilo, pitali su me nekoliko puta po čemu će mi ostati u sećanju. I ispričao sam par puta, pa evo reći ću i ovde. Najveći utisak mi je bio moj prvi profesionalni susret s njim. Ja sam se upoznao s njim par godina pre toga u Njujorku, ali onda kada smo radili Korene, snimali smo zajedno, igrali smo oca i sina i tu je postojala jedna velika scena koja je u romanu onako pečatljiva dosta. Na samom početku, to je ta scena večere kada se dešava taj raskol porodični. I ja sam već snimao recimo 1 ili 2 dana i onda je Žare došao i sutradan smo trebali snimamo tu veliku scenu večere. I večer pre toga smo se dogovorili kao ajde da probamo. I bio je reditelj Ivan Živković, Žarko, Igor Đorđević i ja. Našli smo se u Jagodini u Žarkovoj hotelskoj sobi i kao sve okej, ajde malo da probamo. Ajde kao da probamo.
ja sam bio apsolutno spreman, znao sam svoj tekst, znao sam roman od početka do kraja, sve odnose, sve detalje, sve što se u romanu dešavalo, ja sam nekako već znao. I onda je krenula scena, a naravno kad čitaš i kao glumac kad spremaš, ti imaš neku otprilike ideju kako bi to trebalo da izgleda, kakav je ovaj lik, kakav je onaj lik i tako dalje. Ja sam imao iza toga Aćima koji je igrao Žarko, koji mi je otac, isto neku predstavu kako to treba da ide. I onda Žarko krenuo da igra prvo na način na koji meni nije palo na pamet da taj lik može da se igra. I prvo mi je to me onako duvalo i bilo mi je strašno interesantno, a onda sam video jednu prirodnost, neverovatno, jednu sposobnost da pored toga šta su reči, igra i mnoge druge stvari, mnoge druge slojeve odnosa i lika, na način na koji izgovara te rečenice, pa onda šta radi, koje su fizičke radnje dok se sve to dešava. To je, ako je moja gluma u tom trenutku bila kao neki dečiji crtež, Žarkova je bila kao Mona Lisa. I ja sam bio onako oduševljen, samo prosto me uvukao u scenu, da sve to što sam imao možda pripremljeno negde i šta mi je trebalo za koncentraciju je potpuno nestalo u mojoj glavi i samo sam bio fokusiran na njega. I sve što je bilo potrebno da odigram, odigrao sam zahvaljujući tome šta je on izvukao iz mene. I onako bio sam bukvalno pod nevjerojatnim utiskom, otišao sam u svoju sobu i još 2 sata sam se spremao za sutrašnje snimanje, prolazio, pamtio, pokušao se prisetim kako je on to odigrao, šta ćemo sutra, kako. I to mi je lično otvorilo meni glumu, što se mene tiče nekog mog glumačkog razvoja za dalje to iskustvo s njim. A onda smo snimali tu scenu, snimali smo Korene, imali smo tu još nekih scena, na Vremenu zla smo opet igrali oca i sina u nekoliko scena i tu mi isto jedna od najdržih koje sam radio sa njim. I to je fenomenalno iskustvo, pored Žarka, Glogovca, tako još par nekih kolega koji su živi, to su jedinstvene iskustva. Kada te veliki glumac uvuče u svoju energiju i iskrenost i istinitost i nema, sve se drugo zaboravi, ne postoji više ni ko je ko privatno, ni gde smo, gde se nalazimo, ništa, samo su ti likovi i to što se dešava u sceni. Taj čuveni proces kod vas glumaca je nešto što je najdragocenije, ali evo danas kada se pripremaš za neku od uloga, jel imaš tog nekog kolegu koga moraš da pozoveš i kažeš šta misliš o ovome, razmišljao sam ovako kad je taj lik u pitanju ili... Pa pričam sa svojim drugarima u pripremi i to zavisi šta radim i kako, ali da, razgovaram. A čije mišljenje ti je bitno? Od kolega? Da. Pa bitno mi je mišljenje mojih tih najbližih ljudi i kolega s kojima se družim, ne znam, Ivan Zekić, Sandra Tomić, Aca, Radojičić, Andrija, Viktor, tako dalje, to je neki uži krug kolega s kojima se družim i stalo mi je naravno što oni misle o mom poslu. A i opet ima nekih drugih ljudi sa kojima sarađujem, Ivan Živković, na primjer, reditelj sa kojim sam radio, onda tako neki drugi reditelji sa kojima sam radio isto, koji su veliki profesionalci i koje cenim, do njihovog mišljenja mi je stalo. Tako da ima dosta ljudi u poslu koje cenim kao kritičare. Ja ću sad malo da otvorim ovako svoj telefon, ako me bude slušao, pa ćemo da vidimo šta kaže taj čuveni Twitter. Da li si čitao šta kaže Twitter o tebi? Ne, nemam Twitter. Ja sam zato, nije me mrzelo da izvučem nekoliko tweetova. Kaže ovako. Ovaj mi je interesantan. Ovo je jedini koji ima prizvuk negativnog komentara na Twitteru. Uglavnom je 99,9% pozitivnih komentara. Osvojio si srce ženske publike. To treba da znaš, Twitter. Žene Twittera te vole. Drago mi je. Žene Twittera te vole baš... Kaže, moram reći, Radovan Vujović je jedan od naših najboljih glumaca zasigurno. Evo, još jedna kompletna. Kaže, Radovan Vujović je pokidao. Cast generalno jako dobar, scenario, režija također. Kraj predvidiva, ali krivići to što smo odigrali dosta toga ovakvog žanra. Meni su Radovan Vujović i Raša Bukvić najhot glumci. Opa, ima raznih. Da se vratimo na ovaj koji ima jedino, ajde kažemo, negativni prizvuk. Kaže ovako, tuga me uhvati kad vidim na šta svoj ogroman talenat arči Radovan Vujović. Verovatno najbolji glumac mlađe u zagradi srednje generacije kod nas. Daj napišite nešto kršteno za njega. Dobro, opet šta znam, uvek će biti neko koji je nezadoljan nečim i mislim da je to da je to okej. Mislim, ne možemo se dopasti svima.
mislim i ti, ali dobro, ovde mislim više kritika na neki tekst, ali šta znam, ako neko može bolje, neka napiše on. Bolje, mislim, da, rado ćemo uraditi to. Zašto sam se osvrnula na ove komentare? Naravno, Twitter nam je sud poslednji, očigledno, ali sada si nekako uzeo na sebe veliku odgovornost glumačku. Jel ti to stvara opterećenje, izazov za naredne uloge i da li si spreman? Čini se da je od tvojih 5 minuta. Pa znaš kako, ja ne gledam to tako. Za mene gluma nije 5 minuta. Meni su u glumi uzor ljudi kao što je Svetlana Bojković, kao što je bio, ne znam, Mrgud Radovanović, ljudi koji su se do kraja svog života bavili glumom i bave se i dalje. Konkretno Ceca i tako razni drugi ljudi. Tako da to što je sad možda neka pažnja javnosti usmerena na neku seriju koju sam ja radio, to je došlo i to će vrlo brzo da proće. Ali ja mislim da se bavim svojim poslom pošteno već neko vreme unazad i nameravam tako i da nastavim. Sad, da li će javnost gledati u to ili u nešto drugo, to ne zavisi od mene. I javnost je takva, ono što izađe u prvi plan, izađe, potraje neko vreme i prođe. Tako da ništa se za mene u suštini nije promenilo sa ovom serijom. Sinhronizacija. Koliko ti je to drago, bitno, i kako si uopšte ušao u taj svet? Kako dođe do toga da ti shvatiš da je tvoj glas sam po sebi dovoljan alat za proizvod? Tako je nekako krenulo još na fakultetu, čini mi se, ili pred kraj fakulteta. Poklopilo se da je radio neki studio tu u Jerkoviću i tako smo počeli, kao klinac radiš sve što možeš da zaradiš neki dinar. Znači to je bio tvoj prvi honorar? Pa nije prvi, ali bilo je jednom periodu uz pozorište, to mi je bio kao neka još delatnost koju obavljam. U to vreme je bila potpuno druga situacija što se tiče filmova i serija. Ja kad sam krenuo, snimale se 2 filma godišnje i jedna serija u ne znam koliko godina u produkciji RTS-a, ta jedna porodična serija svakih ne znam ja koliko. I nije bilo toliko posla i toliko prilike, pogotovo za mladog glumca. I onda sam ja radio i ove stvari, ali to je jako težak posao, mislim, jer ti radiš u studiju, prosto moraš da ili da voliš to, ali onako kada ga radiš puno i to ume malo da zamori. I ja sam ga radio godinama, da u jednom trenutku i s godinama stvari se menjaju i odeš u neke druge stvari, tako da sam prestao, ali vidim da su ti crtači da puštaju dalje s vremena na vreme i na Insta stigne neka poruka, jeste vi taj, to ja više ne mogu ni da se setim, iskreno ti kažem. Mnogo si radio, mnogo uloga iz tebe. To se proizvodilo kao na traci u tom trenutku. Šta sad igraš naredno, evo do kraja godine, gde možemo da te gledamo? Do kraja godine nije ostalo još puno, tu sam u Jugoslovenskom dramskom, to je moja matična kuća, tu igram predstave Razvojni put Bore Šnajdera, Alisa o zemlji strahova i Mnogo buke ni oko čega. I pored toga Teatar na brdu, koja je moja druga kuća, gde je onako i moje srce i moji prijatelji koji to vode, i mislim da je to možda najuzbudljivije mesto u gradu što se pozorišta tiče trenutno. Tu igram u ovim predstavama koje sam pomenuo, od 16. decembra je predstava u Agoni, pa ko hoće da vidi neko dobro pozorište, zanimljiv, fenomenalan tekst, kome se dopala serija Deca zla i moja gluma u toj seriji, onda je ovo definitivno predstava za njih. Idealni vikend. Pa recimo ovako, to znači i subota i nedelje. Pa evo recimo ovako, subota sa devojkom i prijateljima šetamo po gradu, idemo na ručak, uživamo, nemamo obaveze. U subotu večer izlazim. Onda u nedelju... Raša koji ne izlazi? Da, recimo da subota, onda idem na žurku. U nedelju spava malo kasnije, onda se budim, gledam MotoGP celu nedelju, odnosno 3 trke za redom, jedem picu u pijaci i uveče tako opet malo kuliram, odmaram, družim se. To vam izgleda društveno, iz društva da gledate MotoGP? Pa pratimo, da, i Viće i ja, nekako smo krenuli, možda Viće malo pre mene, pa ja s njim, i onda smo išli na MotoGP trke da gledamo uživo i pratimo, komentarišemo, jako uzbudljiv sport. A kafane i ti, kakvi ste? Trenutno ništa specijalno, ali jedan period života sam apsolutno proveo u kafani. Na fakultetu, moj drug sa klase Nikola Rakočević i ja, i tu još neki ljudi sa klase, ali Nikola i ja kao 2 klinca iz Kragujevca, ja iz Užica, koji ovde nemamo drugo društvo,
nekako smo se intenzivno družili u tom periodu i non stop smo visili, izlazili po kafanama, tako da sam ja, čini mi se, svoje vreme u kafani u 20-ima apsolutno potrošio za ceo život. Potrošio, kažeš, da. A na koju pesmu daješ bakšiš danas kad je čuješ? Uf, dajem na razne pesme, obožavam i od Tome, gomilu pesama i od, ne znam, Šabana Bajramovića obožavam, tako da evo, neka bude Šaban Bajramović. Kako izgledaju ili kakve ti se čine 40 koje dolaze? Nisu još krenuli. Koje još dolaze, krenule, sam rekla. Da, ali moram da priznam da mislim da će biti još bolje nego 30. A 30 su bolje nego 20. Čula sam jednu sjajnu opasku i deluje mi možda najrealnija. Kaže, najbolje su one godine u kojima si ostvaren, čitaj, imaš novac koji si zaslužio svojim radom. Ne samo novac, novac je sekundaran, ali pogled na život, na stvari, neka vrsta zrelosti da odvojiš bitno od nebitnog u životu, da počneš da živiš po nekim svojim pravilima, ne po tome šta misle drugi ili koji su ciljevi, neki ciljevi koje treba da ispuni da bi se dopao drugima. To, čini mi se, s godinama otpada. Čovek je sve više svoj, zna šta hoće, zna šta želi, a ja, iskreno da budem, meni je tek kad sam napunio 30 godina, kao da me tek tad došla struja u mozak. Ja do 20-ih se skoro ne sećam. A svi vi muškarci. Vrlo moguće, da. Moguće da je to muška stvar, mada znam ljudi koji su nekako muškarci koji su zreli bili ranije. A ja sam do 30-te živeo apsolutno stihijski. Nisam imao nikakvu vezu između onoga što je bilo i što će biti i šta ja radim i koji su mi planovi. Zašto sam ovde? Da, ništa mi to nije bilo jasno. Samo sam išao tako, gde me je ovaj život vodio. I onda u 30-im sam bukvalno počeo da povezujem neke svoje postupke sa nekim, neke svoje akcije sa nekim reakcijama u životu i da malo sklapam priču i nadam se da će se taj trend nastaviti u 40-im. Rašo, ne preostaje mi ništa drugo nego da se zahvalim što si bio moj gost danas i da ti poželim mnogo sreće i u narednim projektima i da nastaviš da budeš najaktuelniji glumac. Hvala ti na lepim željama. Velika odgovornost, ali i nadam se da ćeš ispuniti. Drago mi je, želim da radujem se novim izazovima, moje je da radim najbolje što umem, a rezultati će valjda da dođu. Vidimo se u JDP-u, vidimo se u Teatru na Brdu, vidimo se u Deci zla, vidimo se u herojima Halijarda, nastavi niz. Tunel, Vreme smrti, jedna serija smo radili, smo je letos, tako da i ona treba da... Deci ti duša, samo radiš. Pa to mi je posao, ja sam glumac, moja da glumim. Hvala ti što si takav i uživala sam danas. Hvala, ja također. Drago mi, ovo mi je zaista prvi podcast i ovaj fenomenalno iskustvo. Hvala ti. Uživajte u ovom Rašinom prvom podcastu, jer ja jesam. Tako da do sledeće epizode još jednom hvala.